Sam virtuoza na violini. Hvala najlepše, Slobodane. Miroslav se zove, ovdje u parkiću. Tomislav, pardon. Narodu poznat kao maestro. Da. Za vas svira Sudane očekuje. Ovdje lik svira violinu, znači ja sam na violinu slab, kao što znate, zbog vlaške violine i kraja odakle sam. I hoću da čoveka snimim, dao mi je dozvolu, da vidite šta čovjek zna. Eto, prepuštam vam čoveka, virtuoza na violini, da ga odslušate, molim vas. Njegova kompozicija. Ja ću sada, hvala Slobodane na ovoj divnoj najavi, ja ću sada da kažem kako sam napravio ovu kompoziciju. Slobodno. Malo pre smo slušali mađarsku igru, kuma i užija, poenta je ne sad zarada, nego uživanje. I lepo živimo, živeli, hvala ti na ovako divnoj najavi. Kao što sam ti rekao, ja sam živeo u Boru. 3 godine bio sam inspirisan vlaškom magijom i napravio sam delo Bajalice. Zato što je Vodenica... Slušajte ovo, molim vas. Ali već ovo nije... Slušajte ovo. Ovo je već malo složenije delo, ali kratko. Znači, vrti se Vodenica, moram da predstavim. To sam tonski slikao. To je bilo jedno čudno delo inspirisano Timočkom krajinom i ništa nije slučajno. Slobodan je zaista, mi smo se spojili odmah u muzici, osetili smo divnu energiju. On je meni kao stari čovjek otišao da kupi pivo i to je ono što jednostavno treba u Srbiji da se živi. Ja ne mogu da živim od instrumenta takve države. Može, od instrumenta može da se živi polako. Ja ne živim od instrumenta. Evo sad ćemo da ispričamo sve. Sada smo u emisiji. Dobro, gotovo. Ne moramo da trajemo 2 sata. Ja ne živim od violina. Ja živim od drugih poslova. Ja živim violinu. Hvala na snimku. Hvala tebi što si mi dozvolio i ovo ide u etara i meni je drago da sam dobio dozvolu da snimim ovog čoveka. Ja to dozvolim. Hvala tebi, majke. Ali znaš što je fora? Baš mi je drago da sam te upoznao i da te čujem. Mislim, vidjet ćemo se mi ovdje, ja sam tu iz kraja. Ja namerno, znaš što je fora? Bio sam gostov u par emisije. Onda kada me neko pita, snimio sam te, ali bio je neki falš. Odlično. Okači tako kako je bilo. Ali nemam dobru kameru, ne. Ti i ja. Jel mogu da te zamolim za onog Mozarta? Šta si ono malo pre nešto? Čuo sam te, prva pesma koja ti je bila ovde. Šta si odsvirao? Prva, koja je bila prva? Da li čujete vi ove zvuke? Ajmo iz početka. Bože, kakav lik. Moram da ustanem, ne mogu ovako. Da vidite i ovo.
Svaka čast, svaka čast. Tačno u srce me udaraju ove note. Bravo čoveče. Šta bi propustio danas da nisam ovdje popio pivo s tobom? Bože, Bože. Ja mislim da ćeš u ovaj kanal da mi poguraš sa barem jedno 150.000 pratilaca. Ja bih najviše volao da, eto tako, bez Drago mi. učinim, znaš,